4000 baci, oggi saprai perché l'amore vorrei in istante 1000 baci, 1000 carezze voi allora, con 24000 baci, felici come all'ore ore, un giorno sai mi do perché, ogni secondo bacio te. Veliko mi je zadovoljstvo, Slavko, što si izdvojio vreme da budeš gost u emisiji. Posebno mi je zadovoljstvo što svi kažu Slavko Štimac retko da intervjue. Čuva se, čuva privatnost i kad neko slavi skoro pola veka. Pola veka. Pola veka za par meseci možda. Pa da, si razmišljao o to jubilejima? Pa sad skoro mi je to palo na pamet. Pamtim kad su ovi stariji kolege spominjali, 25 godina rada na filmu i tako dalje. Ili kad sam bio klinac pa sam radio sa ovim starijima, da su govorili, nemoj ti meni da ti ja kažem nešto, ja sam 15 godina na filmu. Sad možeš ovim klincima da kažeš ja sam 50 godina na filmu. Ja sam 50 godina na filmu. Ovo treba će nam čaj, baš je zima, hvala. E, hvala, hvala. Danas nas je malo zateklo ovo. Pa dobro, ali danas imaš premijeru večeras i meni je bila ideja da idemo negde u prirodu računajući da si ti od onih ljudi koji vole mir i tišinu, ali evo, imat ćemo malo mira i tišine ovde i volela bih u stvari da počnemo priču jednom rečenicom iz tvog filma Ime Dobrica, prezime nepoznato, koja glasi sve je najbolje kako može biti. Kad neko napravi film i prvi put se potpiše kao producent i kao scenarista si na filmu, u filmu koji govori o... Ja sam saradnik, ja sam tu. Srđa Spenezić je ovde glavni... Glavni krivac, da kažem. Glavni krivac i kad smo kod toga, Srđa ima, ja mislim, 4 funkcije. Osim što je pisac, reditelj, jedan od producenata i montažer. Čekaj, snimaj ti dalje. Samo mogu da kažem, sa ovakvim društvom se nije moglo bolje. Uradili smo najbolje što možemo, greške su naše i to je to. Laku noć. E, kako je to divno, to će se dešavati tokom celog razgovora. Kad god probam da kažem nešto o tebi afirmativno, ti ćeš prebaciti to nešto lepo na nekog drugog. Ali pošto smo već kod toga, da kažemo da tvoja supruga Vesna Golubović je isto potpisana kao jedan od producenata i radila je ilustracije, crteže koji se pojavljuju u toku filma. Jeste i scenografiju radila, da. Ja namerno počinjem ovaj naš razgovor, bilo bi više od 70 filmova i TV serija kojima bismo mogli da počnemo. Ali govorili su svi, e pa ovaj film je u stvari Štimac, ovde u ovoj podeli ne postoji niko drugi ko bi mogao da igra Dobricu ovako, zato što je on oličenje toga što igra u filmu. Nekako, mislim, ako ponuka nekog od gledalaca da sad odmah ode na YouTube i gleda film, postići ćemo mnogo toga, zato što ste vi zapravo tim filmom postigli da ljudi imaju osjećanje da vredi biti dobar. Jeste. Jeste, film imao neverovatnih reakcija, toliko divnih i vidim i na YouTube-u isto ima komentara koji su uglavnom, ljudi se zahvaljuju, vrlo su šokirani su što je uopšte napravljen jedan takav film koji govori čisto o ljudskoj dobroti i o tome koliko je, pa možemo slobodno reći, i korisno biti dobar. Ljudi ne razumeju da ako sebi staviš kao nekakav, kako bi se to reklo, plan da u životu gledaš stvari pozitivno i dobro, da nema šanse da ti se to ne vrati i da je mnogo lepši život tako. Ja kad razmišljam o tome, ja se setim svog oca koji je bio jako optimističan čovek i pozitivan. Mlad je umro, bio 59, nije imao punih 60 godina, razboleo se i tako. Ali je on, i čak kad stvari nisu bile dobre, on je uvek govorio, ma sve je u redu, sve će biti dobro, i uvek bio nasmijan. I to je možda... Što sam stariji, to mi je ovako, sve sam svesniji da je to jako važno bilo u mom detinjstvu i u nekoj podlozi za moj karakter, moju ličnost.
I to detinjstvo koje si evo sad sam spomenuo je zapravo oličenje onog kako se lepo živi. Majka domaćica, tri sina, otac koji je radio na građevini, čak i povremeno radio i u Nemačkoj, ali takva neka porodica da i ti kad si postao popularan, mama nije dozvolila da uzletiš. Nekako potkreše krila, nema zvezda u kući. Pa, kako da kažem, normalni, zdravi ljudi, ja najviše što smatram da je najznačajnije to što u porodici, u detinjstvu ne pamtim da su se svađali, da je bilo teških reči, nije se psovalo u kući. Nekako dobra atmosfera. Ja mislim da je to jako, jako značajno. To sam vrlo skromna i mislim da je to jako značajno za... Možda me to, ko zna da li bi bio živ, jer svašta mi se dešavalo u životu i prolazio sam kroz razne turbulencije, što je sasvim razumljivo, jer u jednom momentu kao malo dete stvarno sam bio eksponiran, postao javna ličnost i to je jako opasno da se ego jednog malog stvorenja poremeti. Tako da mislim da je, zahvaljujući tome što čini mi se dolazim iz jedne zdrave porodice, zdravog detinjstva, da me je to negde možda sačuvalo. Od svega što je usledilo. A zapravo idilično mesto, Lika, ti o Ličanima govoriš u nekom intervju, to su baš dobri ljudi. Citirala sam kao te. Kao Dobrica. Da, kao Dobrica. Neka, da kažem, ušuškana porodica i neki život koji uopšte nisi očekivao da će ići u pravcu u kom se odvijao. A onda, kao neki scenariju za neki američki film, pojavljuju se u školi i traže dečaka za film Vuk Samotnjak. Da. A, Vani, sastavilo se nebo sa zemljom. Grmi, sjeva. Kiša. Evo, baš ko sad. I? A šta bi onda? Baka se skutrila uz ognjište, pa sve veze molitvu na molitvu. I sva drhti od straha. Kad u neka doba, brum, nešto bubnu, vrata se otvoriše. Baka se skameni i zapilje u mrak. No u to bljesnu munja i na vratima se ukaza strašno pseto. Hund. Nisi uopšte ikada mislio o glumi, jel? Pre toga, nikakve dramske grupe, dramske sekcije? Nikad nisam bio u dramskoj grupi, čak ja mislim da sam jednu kratku recitaciju morao, ono kad smo primani u pionire, da sam to... da je to sve. Bila mi muka i to da naučim, jel? Pa nije, nešto nisam bio oduševljen, nisam voleo to. Te svečane akademije, nešto mi je tu smetalo, ne znam zašto. Nekako mi se činilo da ima previše patetike. A kako pamtiš taj trenutak kad je ušla sekretarica režije i rekla da traži dečaka koji bi igrao glavnu ulogu u filmu? Ja koliko se sećam, to je bila sekretarica režije i supruga Obrada Gluščevića, Maja Gluščević, i ko je bio pomoćnik režije, i oca Rančić. Aha. I onda su skupljali decu da bi napravili jedan veliki, što bi danas rekli, casting na Plitvičkim jezerima u onom hotelu. I šta ja znam, samo u jednom momentu smo mi saopštili da smo razgovarali sa rediteljem. Sećam se da je tražio da ispričam neki vic i tako dalje. I onda su mi saopštili da ću ja igrati glavnog tog dečaka i to je sve što ja pamtim. Kako su oni do toga došli, šta je presudilo, zašto su odabrali mene, to mi nikad niko nije objasnio, ali eto, tako je bilo. Sad, zanimljivo je što se u Dobrici ti pojavljuješ kroz inserte iz filmova i tačno se vidi kako si odrastao. Kako tebi sad, recimo, izgleda kad gledaš Dobricu pa vidiš sebe sa 11 godina iz filma Vuk Samotnjak? Pa izgleda... Ne umem to da objasnim. To je osjećaj.
Ponekad u sred noći Dobrica se iskrada do prozora i gleda svoje roditelje kako strpljivo stoje i nemo posmatraju zgradu u nadi da će ga videti. To je bila Srđina ideja. Aha, odlična ideja, da. Da, kaže, pa imamo, kaže, mogućnosti, mogli bi da uradimo, pošto, eto, ti si, tebe možemo da ispratimo praktično kako si rastao na filmu, pa zašto mi to ne bi iskoristili i da uzmemo inserte iz tvojih filmova i da to ubacimo u naš film. I zaista, to ja mislim da niko nije uradio, imamo ista osoba je... se pojavljuje u filmu u rasponu od 40 godina. Niko te ne glumi, glumiš sam sebe od 11. do danas. Apsolutno. Ja mislim da će gledalcima to biti zanimljivo, zato što zapravo, verovatno isto kao i tebi, gledaš svoj život kako se odvija na filmskom platnu i kako se ti menjaš iz godine u godinu, ali kažu da te nije ta slava koja je došla s Vukom Samotnjakom i prepoznavanje sprečila da budeš odličan u osnovnoj školi, a da ste kasnije, pošto su se filmovi nizali, da si imao nastavnike na setu? Pa imao sam sve vreme. Aha. Nastavnike, da. Naročito je teško bilo, mislim, teško, dugo je trajalo snimanje TV serije Salaš u Malom Ritu. Jeste. I moram priznati, i to sam više puta rekao, da to mi je bio najveći stres. Aha. Sam užasno želeo da zadržim taj status odličnog đaka. Ja sam bio dobar đak, stvarno. Međutim, gubi se kontinuitet i naročito za neke predmete kao što su matematika i tako dalje, gde je potrebno sistematski da se radi. Ne može kampanjski, ne može to da se uči. Tako da to je bio jedan od većih stresova u mom detinjstvu. Najveću popularnost dostigao si u trenutku kad snimaš Salaš u Malom Ritu. U to vreme 22 miliona stanovnika na Eksiju prostorima, dva televizijska kanala i hteli ne hteli... Hteli ne hteli, svi su to gledali uveče, kogod je bio u kući, gledao je u 8 sati uveče nedeljom 13 epizoda. To je danas, u današnje vreme nezamisliva tolika popularnost. Svi te znaju, apsolutno. Pa kako si se borio s tim? Ti danas upališ televizor, imaš 100 kanala, menjaš, biraš. Čekaj! Pa kud ćeš ti takav? Idem do ledne. A noge? Očiste su. Ajde, perite noge od. Serije Salaš u Malom Ritu srećeš kao klinac Mrguda Radovanovića, koji ti igra oca u filmu Dobrica. Igraš sa Renatom Ulmanskom. Neki ljudi koje si sretao su stvarno filmske, pozorišne i televizijske veličine, a ti si kao klinac stajao bar u kadru sa njima. Da. Da, ja mislim od... praktično... možda sam najviše naučio od tih starijih ljudi. Oni su svi nekako bili uvek predusretljivi i tu da ti daju savjet i da kažu, e, mogo bi ovako, ne znam, to kaži svojim rečima, malo prirodnije i tako dalje i sve to. Tako da, ako sam nešto naučio o tom poslu, jako puno imam da zahvalim svim tim velikim glumcima ovih naših područja s kojima sam radio. Ne mogu da verujem da je tebi neko govorio prirodnije, pošto kažu Slavko Štimac jednako prirodnost. I kad to porede, kažu takav je bio samo Paja Vujsić. Sad,
Ne znam, meni je od prvog dana bilo jasno, ja se sjećam Obra Gluščević, prvi kadar smo snimili, bio sam pre nekoliko godina u Kranjskoj Gori na nekom festivalu i shvatim da se nalazim u hotelu koji je bukvalno preko puta nekog potočića gde sam snimio prvi kadar u svom životu, tromeđa Italije, Austrije i Jugoslavije. I setim se tog prvog kadra, kad mi je Bućo Gluščević, zvali Obrada Gluščevića, reditelja, kad je rekao, nemoj da hodaš kao John Wayne. Ide ovako, sve mora da bude onako kako ti to radiš u svom životu, privatno. Ja ga gledam, aha, dobro. E, to je bilo dobro. Ali on nije znao da ste vi u bioskopu najviše volili da gledate Tarzana, vesterne, otud hod kao John Wayne. Pa da, kako ne, vesterni su bili svake subote, koliko se sećam. Subotom je na televiziji bio uvek jedan vestern. Mi smo bili upućeni u američku kinematografiju prilično. I to ona propaganda, ono Tarzan i to je. Da kažu, pod američkom propagandom. Posle si kad ti govorio o muzičkom ukusu rekao, ja nemam pojma otkud u mom mestu u lici Hendriksa, ali Hendriksa smo svi slušali. Da. I odrastali nekako formirajući neki ukus. Da, sećam se jednog dečaka, komšije koji je imao onako korička su kosu, smo ga zvali Hendriks. A nešto je svirao gitaru, dobro. Ali kako su se stvari razvijele, posle Salašom malom ritmu, ti si imao neverovatnu ponudu od Pekinpoa i to sreću da ti čovek raspiše ulogu da bude veća od one koju si dobio, jel? Istina, da. Da, da. Ja sam trebao jedan dan, dva dana snimanja. A kako su ti uopšte primetili? Da me streljaju mali ruski vojnik. Pa ne znam, njemu se dopalo. Ja sad, ne znam, pomoćnik režije je nešto tu. Ja sam već i zaboravio, ali on u svakom slučaju mi je bilo rečeno, odlučeno je da te ne ubiju, nego ćeš ti ostati sa ovim, dopalo se svemu kako to ide i tako dalje. Ostaćeš sa ovom grupom vojnika, ovih Wehrmachtovih, i onda ćemo da vidimo šta dalje. I tako. Ubacivao me u scene i produžavao i potrajalo je to. Čak mi je i dopisao neke scene kad je bilo završeno snimanje, da sam išao u Englesku da još dosnimim nešto. Ubacio je opet. Koliko si snimao Gvozdeni krst? Ne mogu da se setim. Dugo sam bio na snimanju. Pa jedno par meseci nije baš da sam snimao svaki dan, ali to se snimalo u Sloveniji, u Istri. U Istri bili smo smešteni u Portorožu i gore Otočec na Krki u Sloveniji. Tvog tato su pitali i posle su novine objavile pa kako se to odražava na tvoju finansijsku situaciju. I znam da je bila izjava koju si ti posle komentarisao. Tata je rekao odlično se zaradilo na ovom filmu, to će sve biti za njegove studije, a ti si rekao decu ipak plaćaju drugačije nego odrasle glumce. Ja samo mogu kažem jednu stvar, moj otac, ja nisam imao pravo, pošto sam bio maloletan, da imam žiro račun, ali znam da moj otac dinara nije uzeo sa tog žiro računa i da je to bilo stvarno, evo to tako razmišljam. Ne znam, da, mislim da su deca manje bila plaćena, normalno bio sam manje plaćen, ali ne mogu da se setim cifara niti da nešto poredim. Kasnije su te stvari došle na svoje. A su tvoji roditelji bili ponosni na sve što radiš? Jesu te gledali? Najbitnije je bilo da sam ja dobro. Pošto sam jako puno izbivao i bio sam u snimanjima. Kako su doživjeli tvoj odlazak i preseljenje za Beograd? Baš si bio mlad, sa 16 godina. Pa ja ne znam da li bi to nazvao preseljenjem. To je nekako postepeno bilo. Ja sam puno snimao ovde i polako sam puštao korenje u Beograd. Beograd mi se dopao inače i srdačni ljudi, gostoprimljivi i tako. Nekako mi je takav osjećaj jako prijatan ostavljao. Kad si došao, najbolji drugar ti je bio Zoki Cvijanović. A tu sam već malo bio stariji. Dobro, kad ste ludovali išli na koncerte. Otkud ti to? Išli smo, jeste, išli smo. Kažu, ceo jedan honorar si potrošio na dva koncerta Dilana.
Pa ne znam ja to sad. To Cvije priča. Pa kažem neke insajderske informacije. Nisam siguran. Cvije se u to vreme spremao da nastavi porodični posao stomatologa i nije razmišljao o glumi kad ste počeli da se družite, a ti si sad već bio glumac sa nekim iskustvom. Kako se sećaš tih dana? Pa ja se sećam da je Cvija studirao stomatologiju, tačno, i onda se odlučio da upiše glumu. I tu je bila i Sonja. Stavić, aha. Sonja je, tako da su, iako Cvija nešto stariji od nje, oni su zajedno upisali, bili su na istoj klasi, a oni su svi bili i Bule, i Sonja, i Olivera Ježina, i Dubravka. Oni su svi bili kod Bate Miladinovića u grupi, ona je Radio Beograd, kad se zvala ta grupa, dramska grupa Radio Beograda. Onda su zajedno primljeni na klasu. Zanimljivo. Kakva su sećanja na Dilanov koncert? Fenomenalno. Gledali smo dve noći za redom. Dobro. U Parizu, da. Cvije i ja smo išli. Voleo sam jako Dilana. Posle sam ga gledao ovde u Beogradu pre nekoliko godina kad je bio. Je li bilo isto osjećanje kao tih godina u Parizu? Prvim redovima smo bili. I onda sam vidio i Gileta koji je bio u prvom redu tu negde. Kao tinejdžeri. Celo društvo, da. To društvo koje pominješ je otišla na akademiju, ti nisi zato što si ti toliko radio da si se zapravo školovao na setu. Da kažem, upisao si književnost, ali nije bilo vremena da se završi. I nekako si stvarno išao iz projekta u projekat. Za specijalno vaspitanje o tebi su pisali u Variety u najlaskavije moguće reči. Kako je to bila fantastična uloga. Kako se danas sećaš saradnje sa Goranom Markovićem iz specijalnog vaspitanja? Odlično, jedna od najlepših uspomena. Mi smo baš onako... Bila je simpatična mlada ekipa. To je i Goranu bio prvi igrani film i Kreka. Ja mislim, nisam siguran za Simketa okojnog, ali Kreka Kljaković isto bio prvi film. I još nekim ljudima. I bilo je sjajno. Bilo je baš onako... I film je fenomenalno prošao. A to je zanimljivo, kad se radi film, nemaš neki osjećaj, ne možeš da predvidiš kako će ispasti. Kao da mora nešto dodatno da se desi, nešto da kane od ozgo da bi to bilo, da bi to bilo dobro. A specijalno vaspitanje je zaista bio jako uspešan film. Marš napolje! Marš napolje! Marš napolje! Marš! Što se guraš? Ja sam te naučio da govoriš, đubre jedno mutavo! Marš! Ribe sam ti nabacio, mutavi konju! Marš, majku ti! Imali smo malo sreće u ovom kijametu od kiše, da se razdanilo, da možemo da šetamo. Nije baš priroda kao kod tebe, u mestu gde si odrastao, na Konjskom brdu, gde žive svi štimci. Pa, nisu svi tamo štimci, ali to je mali taj zaseok. Su sve kuće, nekoliko kuće štimaca. Našla sam u nekom nostalgičnom tekstu koji može da se nađe još uvek u dokumentaciji Radio Beograda, kako su novinari došli u tvoju rodnu kuću, a ti si baš spremao pismeni iz Matiša, na primer, i kako su napisali neki tekst kako ti pešačeš do škole, tako. Da, pa nije, to valjda tako zvuči, ali nije. Asfaltirano je bilo i mi smo išli ili biciklima, a kasnije i motorima, otprilike 4 km je bilo do škole, što morat ćete priznati. Nije danas neka distanca. Pa dobro, te priče su malo bombastične, malo zvuče. Jel odlaziš nekad tamo? Jel postoji kuće i dalje? Odlazim, kako da ne, da. A ko živi? Pa sad momentalno ne živi niko, bila je moja majka i ona je umrla i onda je posle moj najstariji brat kad se penzionisao, onda je on boravio, međutim, nažalost, i on je umro, ima već
nekoliko godina. Tako, ali mislim, pazimo, srednji brat i ja, to nekako živo je na neki način. U smislu, postoji i tako, obilazimo i tako, njegovi sinovi i ja isto i tako. Je li tvoj sin Vid nekada odlazi tamo? Jeste bio, kako da ne. I kad je bio mali i posle kad je odrastao i tamo je vidio još i dok je baka bila živa. I posle smo svraćali i tako. Lepo kad se čuva tradicija i ta neka nostalgična sećanja na neko vreme kad je sve izgledalo da će biti drugačije od onog što se u životu događalo. A događalo se svašta u zemlji u kojoj smo odrastali, koja se više ni ne zove tako, koja je promenila od vremena kad si rođen do danas. Ti si zapravo živeo u pet zemalja ili četiri: SFRJ, SRJ, SCG, Srbija. Četiri države si promenio, a živeo na istoj teritoriji. Pa jeste. Ma ja nekako imam malo drugačiji odnos prema tome. Za mene je ta stara Jugoslavija ostala isto. Ja jednako boravim u svim tim bivšim republikama i osjećam se kao kod svoje kuće. Eto, i tu priču o Jugoslaviji sa moje strane završavam. Tako da, već sam više puta rekao, ja imam dovoljno godina da ne treba niko da me uči odakle sam i šta sam i gde sam živao i ko su mi prijatelji i tako dalje. A prijatelji su ti ostali isti, bez obzira na sve? Ma naravno, itekako. Znam da te nervira i odrednica, ono kad se ukuca pa na Wikipediji srpsko-hrvatski glumac, mislim. Ma, Jugoslavija je najbolja odrednica. Jugoslovenski glumac. Pa jeste, pa realno, pa to je ono što sam radio, što sam živao. Tu sam profesionalno odrastao i emotivno i u svakom smislu. To je to. Pa tako si i proglašavan i nagrade koje su prve stizale i laskave kritike stizale su za jugoslovenskog glumca. Pričali smo o specijalnom vaspitanju koje je u nekom izboru 100 najboljih filmova u Jugoslaviji bilo na toj listi. I danas, verovatno, klinci viču za tobom kad prođeš Violeta kuće stare, jer se specijalno vaspitanje stalno vrti na televiziji. Ima, moram priznati, ima još uvek. Još uvek i toga. To je fascinantno. To je stvari odlično, zato što pokazuje kako film korespondira sa svim generacijama i sa svim vremenima. Tako nastaju klasici. Da. Pa to isto može da se kaže i za Šijanov ko to tamo peva. Jeste, tačno. Kad stignemo u Beograd, idemo kod moje sestre. A sutra ujutru putujemo na more. Kako more? Pa šta ti misliš, zašto bi ja sada, kada smo muž i žena, bežala od kuće? Hoću da vidim more. Pa što to nisi ranije rekla? Zato što ne bi išao. Ako nećeš, vrati se kući. Eno ti, ostani tamo sam. No dobro, nemoj da se ljutiš. Ja idem. Kako se sećaš danas snimanja sa Šijenom? To kažu svi, pa i Neda Arnerić u ovoj emisiji govorila o tome kako je to bio film od koga su svi mnogo očekivali, iako nije koštao mnogo. Pa, pre svega bio dobar scenarijo, a atmosfera na snimanju je bila odlična i strašno kratko. Ja sam tek kasnije postao svestan kad je Šijan negde pričao da je film snimljen nešto za 20-tak dana, nešto nevjerovatno brzo zaigrani film. Pošto znamo da praktično bez 35 snimajućih dana je stvarno teško zaokružiti jedan bioskopski film. Tako da je to fenomenalno. Je li te uhvati sad kad se svako malo pojavi ko to tamo peva, jel odgledaš film? Odgledam i smijem se, kako da ne. Kad natrčim, ali baš ja nemam običaj inače ovako da tražim filmove u kojima sam igrao pa da ih pogledam. Evo sad smislim, eto sad ću ja to da sednem i da odgledam. Nemam taj običaj, ali kad natrčim na neke stvari pogledam, kako da ne. Mada nekad i ne odgledam. Jel da? Dobro. Da. Jako su se čudili. Vidim da je posljednje vesti koje su prenosili svi, da si se ti zapravo stideo kad si snimao scenu u Varljivom letu. I da tebi ljubavne scene koje snimaš,
a kojih je bilo i ko to tamo peva, zapravo izazivaju neku vrstu, da kažem, nelagode. Meni je to, jeste bilo uvek nelagodno. I sad se skoro negde sam slučajno natječao na internetu kako sam nešto izjavio da ne vredi kad nema hemije. Ne radi se o nikakvoj hemiji, ne radi se ni o partnerima, ne radi. Jednostavno, ja sam uvek mislio i dan danas to mislim da su takve scene prosto, ako nemaju zaista neku adekvatnu svrhu u samoj priči, da ih jednostavno nisu ni potrebne. A lično ovaj iskreno zaista nije mi bilo prijatno da radim te scene. I opet kažem, ne radi se ni o partnerkama, ni o jednostavno, pa nije to ni konzervativizam, ne znam, nekad ljudi malo pobrkaju stvari. Nekad pomešaju egzibicionizam sa slobodom, mislim, i to je vrlo često slučaj. Ja često imam osjećaj da je iz čistog egzibicionizma u film da su stavljene neke scene sa ekstremnim eksplicitnim sadržajima. Mislim, do određene granice koju jel, zakon dopušta, naravno. Tako da ne mora da znači, ako neko nije lud za tim stvarima u filmu, da je on konzervativan, puritanac i tako dalje. Prosto, kod mene nije, ja zaista sebe ne bih mogao nazvati ni puritancem, ni konzervativnim čovjekom. Jednostavno, eto, to je ono što kažem iskreno i što doživljavam, ali ne znam zašto bi lagao. Taj film je Varljivo leto 68. mogao da bude zapamćen i zapamćen je i po mnogim drugim i replikama i scenama. To je bila tvoja prva saradnja sa Goranom Paskaljevićem, jel? Varljivo leto, da. Petre! Od sutra da više ne prolaziš pored apoteke. Pod jedan. Pod dva. Da se upišeš u biblioteku i da pročitaš sve o marksizmu. Jasno? Jasno. Šta je jasno? Ponovi. Da ne prolazim pored apoteke, da se upišem u biblioteku i da pročitam sve iz marksizma. Eto tako. Divna je bila ekipa, Bata Stojković, Mira Banja, Ma da, Čarolija. Da, da. Osim glumaca, tu uvek su, tu postoje i oni ljudi koje svi zaboravljamo, a to je ostali deo ekipe koji je isto jako, jako bitan, ali oni nisu ispred kamere, tako da... Obožavajte sad snimatelji klimaju glavom. Pa, snimatelji naročito, pa naravno, pa mislim, zaista meni... Ja tako volim da radim, ja volim da pitam snimatelja kako mu izgleda kad se snimi kadar, nije samo reditelj tu da kaže, meni je ovo odlično i tako dalje. Meni je vrlo bitno uvek bilo šta snimatelj kaže i kako je on to video, kako doživio kroz ovo, zato... E sad, zavisi, razni su, kao što smo svi mi. E pa kad smo kod snimatelja, da se setimo divnog Vilka Filača, da, koji je svojevremeno, kad ste radili Podzemlje, rekao da se naježio na čarobnu scenu u kojoj majmun, s kojim verovatno nije bilo lako glumiti, dotrčava i grlite. To je istina, zaista, kad smo snimili tu scenu, svi smo bili iznenađeni, ja naročito, on mi samo zavrnuo rukav i kaže, vidi, naježio sam se. Iskreno, to je bilo nešto u 2-3 po ponoći, noćno snimanje u nekim tunelima u Bugarskoj i tako. Ali ja pamtim tu scenu po tome što je taj majmun tebe istinski grlio, onako kako jest, se jest, ljudi grle. Jeste, i on je tako nežno nekako mene zagrlio i pogledao me, ne znam, nevjerovatno, da ne kažem, sad sam se naježio, kao čovek. Polja, kad gledaš, izgleda kao da je to dobro dresiran majmun, pa je to bilo lako. To nije bilo to sam. Majmuna je... Meni je sve vreme snimanje izgledalo da ga je nemoguće dresirati. Mi smo se koristili nekim trikovima da mu ga namamimo, da mu damo nešto što voli da jede, da popije i tako dalje. I primetio sam da otprilike uradi par dublova i onda mu dosadi. I onda jednostavno više ne, samo se okrene i ti možda se slikaš. Tako da... Pa možda, ja sam sa dosta životinja snimao. Da, dobro. I čini mi se na najteže, daleko najteže bilo sa majmunom. Ali eto, to je fino ispalo.
Imali smo jedan fin i korektan odnos. Pozdravili bi se ujutru, kako si, tako si, ako treba malo da se popije jedna kafica i tako dalje. Sve što mu daš, on uzme. I Coca-Cola, i kafu, i jogurt, i sve saspe zajedno. A, razmišljam da je vjerojatno bilo najlakše sa Vučijakom, zato što si kao klinac imao Vučijaka. Ja sam kao i svaki klinac strašno, strašno volio životinje. Dobro. Ja, volim i dan danas, jer samo što živim u urbanoj sredini i ovaj, prosto mi je, ne znam da li bi više umučio životinju ili sebe, tako da mi je teško u stanu da držim. Volim pse, volim mačke, volim jednostavno... Prosto... S Vučijakom bilo lepo i lako, ali malo se zna o tome da si u jednom filmu igrao s medvedom. Malo, zato što je to, taj film nikad nije prikazan ovde i to je bilo odmah posle filma Vuk Samotnjak. Ovde u Beogradu snimali smo dole kod manastira Manasije u Resavskom kraju. Bio je neki motel Stari hrast, bio je neki Stari hrast, znam da smo tu spavali. Još nije bio autoput tada. I film se zvao Ratko i medved, režirao je neki mladi Italijan, ima 24-5 godina. I posle sam čuo, pošto taj snimatelj filma je bio, opet smo kod snimatelja, pokojni Nenad Jovičić koji je radio film Vuk Samotnjak, koji je snimao Vuk Samotnjak. I onda je on valjda sugerisao da mene zovnu. I čitav film je sa medvedom, Ratko i medved se zove, i ja sam Ratko. Mali šumadijski dečak koji natrči na mečku i sprijatelji se s njom i tako dalje. Tu je dečak, mali Rom, s kojim smo se isto družili. Mislim, priča tako nastavlja, svi smo se tu družili i imali neke male avanture i tako dalje, već sam i zaboravio. Ja se sećam da od starih glumaca tu bila Olivera Marković i Felba. Aha. Dragomir Felba. Je li istina da te medved očepio po nozi dobro? Nije. Ne, nekog Mene drugog? Ne, gazdu njegovog je... Ti si dobro jednu prošao. Jednu pljusku, jedan šamar. Pošto su koristili su onaj najlon za pecanje, provuku ga kroz brnjicu, kada je trebalo da se natera medved da se penje na drvo, pa su tako pravili neki. I onda je on njega valjda cimao malo previše i dobio je šamar. Mučenik završio je na VMA, koliko se sećam. Da li svakog dana u svakom pogledu sve više napreduješ? Svi me to pitaju. Jel' tako? Jeste. Da li je istinita ta priča da si išao u bioskop na Hvaru sa Jodie Foster? Ne, ja sam išao u Londonu u bioskop sa Jodie Foster i u Parizu smo se isto videli, ali na Hvaru... Dobro. A jesi gledao u bioskopu Taksistu sa Jodie Foster? Ne, nisu nas pustili u bioskop. Ali priznaćeš, ovo zvuči kao odličan predložak za scenarijo. Šta je zapravo sudbina ili kako god da zoveš, da tog dana Maja, supruga reditelja filma Vuk Samotnjak, nije ušla u tvoje odeljenje i da ti nisi odebran za tu ulogu i da tad nisi pokazao taj fantastični talent kao naturščik, kao klinac, tri tačke. Ima milion stvari, milion puteva kojima čovjek može da ode. Najbolji ovaj kojim idemo. Bila mi je zanimljiva tvoja izjava vezana za predstavu koju ćemo gledati večeras, a i gledajući insert, jer si rekao, pitali su te šta bi da se kao glavni junak predstave, da krenemo iz početka, da sretneš sebe, Slavka Štimca iz vremena kad je imao 25 godina, ti si odgovorio ne bi voleo da sretnem tog momka. Ima tu istine.